Srpska napredna stranka sa Aleksandrom Vučićem na čelu piše novu istoriju Srbije. Modernu i savremenu, naprednu i prosperitetnu. Srpska napredna stranka je, baš kao i sama Srbija, pod vođstvom Aleksandra Vučića, naučila da pobeđuje. Naučio nas je i pokazao nam kako da ostvarujemo svoje snove. Politika koju kreira Aleksandar Vučić je faktor očuvanja mira i stabilnosti. Štiti naše vitalne državne i nacionalne interese i obezbeđuje ekonomski i finansijski napredak i prosperitet. To je politika doslednosti i poštovanja međunarodnog javnog prava. I to su razlozi zbog kojih želimo da Aleksandar Vučić ostane na čelu Srpske napredne stranke. Želja svih nas u Srpskoj naprednoj stranci. Jedinstvena, nepodeljena i snažna. Da na čelu stranke ostane Aleksandar Vučić.